kakav udarac. Kakav udarac. Ovo ovako udario nikad nije do sad. Ovo je baš klepio. Baš je klepio. I klepio i velika. Znači, zamalo mi izbio štap iz ruke, ali zamalo. Nisam ga uopšte očekivao. Vidite koliki je. I došao je na salmu. Na salma je udario. Ne na salma, bože, na bog. To se zove kalipsa od balzu. Kalipso balzu. Kalipso lepo radi za bucke. Ne se zakači, ajde pokazat ću vam. Ovako je kalipso, a ovo je bucko. Komadić. Vidite li ovu ribicu. Baš velika. Ništa, ajde. Puštamo. Ajde. Pokažem kalipsa. Kog je udario. Konačno sam ga otpetlio, moram da vidite. To je od balze kalipsa, plivajući plitkoronac. Idemo dalje s njim.